Nakon prodaje elektroporcelana, velikih obećanja opštinskih vlasti i kupca o otvaranju novih radnih mesta, što se pokazalo kao jedna velika obmana, zakazana je licitacija 24. februara za prodaju holdinga Šamot, čija je vrednost procenjena na 339 miliona dinara, a početna cena je 0 dinara. Postavlja se pitanje da li se namješta određenom kupcu, jer je dovoljno da se pojavi samo jedan ponuđač i da ponudi više od polovine procenjene vrednosti, a po zakonu o licitaciji može da se proda iz osmog puta, s tim da ne može ispod 20% procenjene vrednosti. U međuvremenu je Elka, u kojoj su radile osobe sa invaliditetom i koja je po zakonu nije mogla da se privatizuje, data na prodaju, a jedini ponuđač je bio Domino, koji je ponudio 16,1 milion dinara, a pošto je to ispod polovine procenjene vrednosti, koja je 55,5 miliona dinara, komisija zaseda da li će prihvatiti ponudu. Udruženje Radnik nije rob postavlja pitanje isplate zaostalih zarada tih preduzeća, koji mogu samo očekivati nekoliko minimalaca koliko im je zagarantovano na osnovu zakona o stečaju, to jest u zavisnosti kada su uzeli socijalni program i kada je proglašen stečaj, navodi se u saopštenju udruženja Radnik nije rob.